Završavam i uđem. Ali jedna stvar važna. Ajde. Ne možeš, Momo, da kažeš da bi Oliver Ivanović bio živ, da je Beograd i Srbija prepoznala njegov potencijal da bude gradonačelnik Kosovske Mitrovice. Ja sam te citirao Tačno je. od reči do reči. Ja ponavljam to. Ja to ponavljam. Ali vidi, to, Momo, što si rekao je u najmanju ruku nekorektno. Ne radi se, ja nisam, izvinite, samo sam završim, dozvoli da završim, javi se posle, dozvoli, samo da kažem ovo. Ja sam siguran da bi Oliver bio večeras i danas sa nama da je podržan od strane državne politike, a ne da je dozvolio, a na to nisam dobio odgovor, da se napravi najsramniji spot. Pa ne, izvini, tu se ne slaže. Ne može politička borba dozvoli. Molim vas, politička borba ne dozvoljava sredstva koje etiketiraju, koja na čelo njegovo stavljaju metu. Jer da vam kažem, posle onog spota, svaki i najmanji patriota treba da puca u njega jer je on najgori čovjek. I to od toga ne može da se pobegne. Momo, nemojte da mešate stvari koje su različite. Ni vi niste imali podršku Beograda, pa mi sedimo sa vama i razgovaramo. I suština moje diskusije i mog izlaganja je bila, bili su izbori, dogodili su se, neki su ljudi dobili ubedljivu podršku naroda. Mislite da se nešto radi loše? Mi mislimo da se mnogo dobro. Odlično, dođite, uključite se. To što vas je predsjednik pozvao nije bio poziv na funkcije, nego je rekao dajte ljudi kad nas je zajedno i kad smo više, uradit ćemo više, greške će se bolje vidjeti. Tačno je. Pa čekajte, pa u čemu je onda problem? A u čemu je problem? Problem je etiketirati ljude da su maltene doveli do ubistva čoveka. Izvini, molim te, trebali smo da ovde odgovaramo taj spot. Kakav je čovek Oliver Ivanović, kandidat za gradonačelnika Kosovske Mitrovice? Svega nekoliko sati nakon što je izašao iz sedišta njegove stranke, rođeni brat Igora Rajčića, kandidata sa Ivanovićeve izborne liste, brutalno je izbo nožem mladića Miloša Šćepanovića, koji je potom preminuo. Oliver Ivanović nije zaplakao nad ovim ubistvom, ali je zato umeo da 15 dana plače za svojim Volkswagen Passatom. Da li je Ivanoviću član porodice Volkswagen važniji od života člana porodice Šćepanović? Da li želimo da ovakvi ljudi zastupaju interese srpskog naroda na Kosovu i Metohiji? Da li želimo da nas vode ljudi kojima je više stalo do svog automobila nego do života svog sugrađanina? Nepošteni ljudi koji su izdali naše poverenje, ljudi koji imaju podršku Prištine. 22. oktobra ti biraš. Napravi pametan izbor. Svako normalan čovjek bi pitao onog ko je to napravio, jesi ti normalan čoveče? Zar je moguće da čoveku u političkoj borbi, da političku borbu opravdavaš da na čelu Olivera Ivanovića stavi meta? O čemu se radi? Onaj ko je, između ostalog, i onaj ko je takav spot pravio. Objasni mi ti šta znači onaj spot. Jel hoćeš taj spot da praviš o meni sada? Jel očekujem i spot o meni? Hoćeš tako, da me predstaviš izdajnikom? Saradnikom. Pričali ste dosta. Pa ne, nismo. Dozvolite da pričamo. Dozvolite. Pa sam, nije sramota. pokažite poštovanje. Ma nemojte tog čovjeka.